Poštovani gledalci, kraj ove 2019. godine, ekipa televizije Sjenice nalazi se u opštoj bolnici Stefane Visoki i razgovaramo sa direktorom ove zdravstvene ustanove u našem gradu, doktorom Nikolom Ristićem, o ovoj 2019. koji je na izmeku i planovima za 2020. godinu. Doktore, evo, krajem ove 2019. godine stigla je dugo očekivana vest da će uskoro početi rekonstrukcija, kompletna rekonstrukcija opšte bolnice Stefan Visoki u Palanci, velika investicija za vašu zdravstvenu ustanovu, za čitavu opštinu. Tako je, dobar dan vama i vašim gledalcima. Da počnemo od naše rekonstrukcije i predviđene, odnosno adaptacije u početku, a sad to je otišlo mnogo više od adaptacije. Vesti su povoljne u poslednjih mesec, dva, da ćemo mi već početkom naredne godine, odnosno već sada ovih dana ili početkom naredne godine mi treba bude raspisan tender. Po završetku tog tendera, ja se nadam da tu neće to, da se nešto posebno razlači, da će sve ići u onim zakonskim okvirima koje su predviđeni za to, bi krenula ta prva faza adaptacije. Po meni, ali to sigurno postoje i stručni ljudi, to bi nosilo negde između 250-300 miliona, a odnosi se konkretno na zamenu krova i obnovu svih prozora i postavljanje nove fasade, koja bi naravno imala sa prozorima generalno bi uticala sigurno na uštedu energije koju bolnica troši i ove zime i svih prethodnih godina. Dalji plan je da se u isto vreme kada se odrađuje ova prva faza završi, odnosno krene i završi druga faza, a to je gradnja novog aneksa zgrade ili nove zgrade, da kažem tako, koja bi negde imala i do 8,5 hiljada kvadrata, koja bi se iza ove bolnice gradila, i treća faza bi bila adaptacija ovog postojećeg prostora, znači ove takozvane stare zgrade. U razgovori sa ljudima iz kancelarije, naravno prisustvuje i naš predsednik opštine, jer opština je nosilac u svemu tome, da bi to trebalo da traje u narednih 2,5 do 3 godine. Ali ajmo sad da krenemo prvo sa ovim, pa da konačno vidimo, što i naš predsednik kaže, skele pored bolnice, i da to počnemo sa tim, i nadam se da će ta realizacija toga biti završena već u toku naredne godine, ako sve bude po ome kako su zamislili u Kancelariji za javno ulaganje. Sigurno da me raduje i ovaj drugi deo, a to je ta druga faza gde bi mi sa tim novim prostorom dobili mogućnost da kompletno prebacimo hiruški blok sa svim operacionim salama, sa odelenjima, sa intenzivnom negom koje bi konačno onda mogli da dovedemo na nivo kakav želim, da bi onda odmah i posle toga išla i ona akreditacija koju sve bolnice moraju da poseduju, ali da to bude prava akreditacija, odnosno da mi tu prikažemo stvarno stanje. I sigurno da ne zanemarujemo i ovaj postojeći deo gde bi određene službe ostale, uglavnom su to neke internističke grane, da se adaptira do onog nivoa koji je moguć u ovako i ovom postojećem stanju kakvom je zgrada sada i trenutno. Ovaj produžetak, da kažem, cela ovaj priča oko adaptacije bolnica, uglavnom je usledio zbog toga što se umeđu vremenu promenio finansijer od Evropske investicione banke, sada je Svetska banka, koja ima neke druge standarde koje zahteva od nas, odnosno od kancelarije, tako da je tada po tome bi u svakoj sobi išao mokri čvor. Zamislite, recimo, jedna soba bi imala 30 kvadrata sa mokrim čvorom, to bi onda stvarno, neću kažem, ali praktično izgledalo svetske, jer ostalom oni bi novac dali samo po tim uslovima. Tako da smo mi sad ušli u tu priču i ja se nadam da će to imati otprilike ove okvire koje sam i naveo. Mislim, to se ne zna, ali sigurno da ćemo i mi i investitor, ali i izvođači, s obzirom da onaj ko daje novac, on i diktira ipak uslove, da to rokovi moraju da se ispoštuju.
U iščekivanju kompletne rekonstrukcije opšte bolnice Stefan Visoki, vi ste tokom 2019. godine radili na sređivanju određenih odeljenja, mi smo to i zabeležili, eto da pomenemo porodilište i sređivanje mokrih čvorova. Tako je, mi smo od novca koje inače ministarstvo svake godine dodeljuje bolnicama za krečenje, adaptaciju, odnosno konkretno za mokre čvorove, ne za neke druge vrste poslova. Kada je suma bila u pitanju za ovu godinu, ipak je odlučeno da se, jer nama su ostali, uglavnom su svi mokri čvorovi na odelenjima adaptirani u poslednjih 4 godine, od kad je ovo počelo, pa do danas i ostalo je par pojedinačnih. Te pojedinačno, generalno, uz neke sponzore možemo, mogli bi to i sami da rešimo, ali ovako gde su ove sume od 3 miliona, malo veće, onda je odluka da se da se renoviraju mokri čvorovi u porodilištu, jer od izgradnje, evo to je skoro 3 decenije, ništa tamo nije adaptirano, tako da neki već nisu ni funkcionisali i naravno da je preka potreba da s našim porodiljama stvorimo najmanje moguće uslove. Vi znate da je to i bila tendencija i da smo pre, evo to je sad će skoro 3 godine, to je 16. na 17. za novu godinu, smo otvorili i odelenje ginekologije, potpuno novo, da kažem, i neadaptirano, nego novo, i evo sada sa ovim delom smo praktično zaokružili porodilište. Naravno da će to sad to biti generalno sređivano u toj trećoj fazi, ali meni je bitno da za početak, eto, dodamo još te nove prozore koje podrazumeva ova prva faza adaptacije bolnice. Da li možda bilo je radove još na nekim odeljenjima i eto možda se doteknemo i nabavke možda nove opreme, kako funkcioniše postojeća oprema? Da, nekih većih nabavki nije bilo, odnosno, pardon, adaptacije nije bilo, kao što znate, bolnica je u blokadi od septembra prošle godine i vrlo je teško poslovati u takvim uslovima, da ne objašnjam otprilike šta sve to znači. Što se tiče nekih osnovnih stvari kojima se bolnica bavi, zahvaljujući asignacijama, ono što i načinu plaćanja tih lekova, odnosno nabavke sanitetskog potrošnog materijala, zahvaljujući asignacijama to funkcioniše i mi se generalno u svemu tome i uklapamo. Što se tiče nabavke opreme, ova godina nije bila, ne mogu da se pohvalimo s tim, a da smo mi redovno slali i ja u ličnim kontaktima smo slali naše zahteve Ministarstvu zdravlja. Najvažnija stvar u ovome da smo i krajem, odnosno negde u martu, početkom marta, uspeli da popravimo naš skener. Ta popravka, odnosno delovi za skener fluocevi je bila u rangu 21 milion, što je generalno velika investicija, jer skeneri koji imaju okolne bolnice, njihove fluocevi su mnogo jeftinije, 8-9 miliona, i ovaj skener je inače u nekom rangu iznad, i tad kad je dobijen, samo su 3 bolnice dobile, to je Sremska Kamenica i mislim Institut za onkologiju i naša bolnica, tako da je vredniji, na njemu mogu da se rade neke stvari koje ne mogu na drugim skenerima, jer mi neke preglede prihvatamo i Smedereva, koji njihov skener ne može da uradi, a opet zahvaljujući tome što imamo izvanrednu ekipu na našoj radiologiji, evo već na veliko se radi i biopsije, tako da s te strane nam je i tekako znači mogućnost da popravimo skener i da ponovo uključimo normalan rad. Ali svakako da bi vid zdravstvene zaštite funkcionisao, neophodan je i stručni kadar, kakva je situacija, da li su potrebni novi lekari, evo znamo da imate i podmlatka u vašoj zdravstvenoj ustanovi i plani, pretpostavljam da i dalje bude mladih ljudi i ljudi koji će biti na specijalizaciji. Tako je, bez podmlatka ne možete da računate na neku budućnost i perspektivu. Mladih lekara ima, što se tiče ovoga, evo ja sam uspeo krajem ove godine, mi praktično taj kadrovski plan, a to je od 97 lekara na koje imamo pravo po kadrovskom planu, on je popunjen. Znači, to je, eto, po prvi put se desilo. Mi imamo još par lekara koji rade na nekim zamenama, trudničko bolovanje i slično. Tako da je sada dalje želja da nam se omogući da
poveća kadrovski plan, jer mi, ono što sam napominjao i prethodnih godina, ono što znaju i ministarstvo i pisano je više navrata, mi za neke službe koje smo otvarali, kao što je prijemno urgentna služba, kao što je palijativa, nismo dobili nikoga, znači time nam nije povećan kadrovski plan i to mi je želja da se taj kadrovski plan poveća, samim tim će se stvoriti mogućnost da se još neko primi u stalni radni odnos. Ovo jesu kolege koje rade ovako, ali mi moramo da računamo na nove specijalizacije i to računamo. Znači, do sada je za ovih 3 godine, od 16. do 19. podeljeno 30. Ja već sada imam na spisku naredne 4, nije problem do juna i da povećam taj broj, jer imam odličnu saradnju sa Zavodom u Požarevcu za javno zdravlje i računam i sa te 4 koje ćemo ove godine, to će već biti onako impozantna brojka za našu sredinu i za naše uslove. Naravno, tu ne računam subspecijalizacije, nego samo specijalizacije. Problem je, kažem, to što nama su potrebni sad mladi lekari koji bi njihova mesta popunili u urgentnoj službi da bi kolege mogle da krenu sa svojim obavezama koje imaju u okviru specijalizacije. Tu će sad malo nastati neki svojevrstan zastoj, ali sigurno kogod, kad budemo u prilici da primimo nekoga na zamenu kolege, sigurno ćemo to učiniti i već sada, kažem, 4 ljudi su na zamenu, tako da mimo ovog broja od 97. Ono što, naravno vi ne znate, građani ne znaju, u toku je ministarstvo u okviru tog drugog projekta zdravstva koji je inače aktuelan i tekako u poslednje 2-3 godine, to je svojevrsna reforma zdravstva od organizacije, od plana mreže pa sve do načina budžetiranja, odnosno sredstava bolnice. Neću to da vas uvodim, to su sad intenzivni i sastanci u poslednjih mesec, 2 dana oko toga, ali kad je plan mreže u pitanju, on se radi. Tu je, kao konsultanti su ekipa iz Belgije i iz Hrvatske uz NALED, tako da smo mi bili u situaciji da pošaljemo nekih 8 upitnika o kompletnoj stanju u bolnici, ali ne samo u bolnici, nego i u opštini i opštinama koje mi, znači od kvadrature koje pokrivamo, broja stanovnika, pa nadalje, i rečeno je da će tu uslediti posete svakoj zdravstvenoj ustanovi, da se o tome raspravlja i o nekim bližim uslovima, i taj plan mreže su oni u obavezi da urade do kraja maja. Kasnije, nakon toga, to ide na vladu i u ministarstvo zdravlja i već bi se posle toga nešto sigurno konkretno dešavalo. Znate, čuli ste verovatno i ta priča da će doći do sjedinjenja domova zdravlja, bolnica, sigurno će se nešto i u tome i po tome raditi, ali je plan očigledno vrlo bitan, jer vidim da se studiozno oni idu do te mere da čak računaju i na naše građane koji su na privremenom radu, da će se oni jednog dana vratiti, koji je to obim ljudi, koliko je otišlo, znači da bi optimizirali što je više moguće zdravstvene ustanove koje bi, eto, sutradan pružili uslugu i tim ljudima, pa čak i na migranti i slično. Znači, ima tu mnogo stvari o kojima treba voditi računa u narednim godinama, da ne kažem decenijama, kad planirate koliko ćete imati ustanova, sa koliko kreveta, da li će biti spajanja po jedinim regionima ili ne. Tako da je sve sada to u toku. Ja se vraćam na moj, da kažem tako, kadrovski plan i razmišljam o tome šta će s tim biti, ali vidjet ćemo. Znači, mi smo tu, mi se tu negde uklapamo, više ne možemo da primimo od ovoga, jer vam je potrebno odobrenje ministarstva, istina, oni vam odobre, ali vam uvek drugi pasus ako po kadrovskom planu imate mesta. I onda je ta priča. Čuli ste juče da, ili prekjuče, da je rečeno da je, da će sad biti primanje nekih i nemedicinskih radnika uz lekare i sestre, pa ćemo videti. Mi smo ove godine primili 21 prijem smo imali za stalno, inače preko 60 prijema je bilo za ove 3 godine od kada sam na ovoj funkciji, što i nije tako zanemarujući broj s obzirom na situaciju u našoj opštini.
Tokom 2019. godine Ministarstvo zdravlje u saradnji sa zdravstvenim ustanovama u Srbiji, ima ih više od 200, organizovalo i nastavilo akcije besplatnih preventivnih pregleda. U tu akciju bila je uključena i opšta bolnica Stefan Visoki. Jedna vaša ocena, odziv građana je bio, znamo, dobar i čini mi se da je to dobra stvar kako bi se proveli rod zdravstveno stanje za one osobe koje nemaju zdravstvenu knjižicu. Imate li možda otprilike broj lica koji su se po akciji javljali kod vas u vašoj zdravstvenoj ustanovi? Da, za ove tri godine preko 3000 naših sugrađana je prošlo kroz ove preventivne preglede. Od toga, pa u proseku je negde kako kada, jer su se one malo, same akcije su se razlikovale, neke su bile u vidu nekog skrininga, znači pregled sluha ili tako, pa su trajale malo duže, tu i nije bilo nekih gužvi, da kažem, ali je više bilo ovako. Pa u proseku je tu sigurno negde bilo oko 150 sugrađana su se javljalo po jednom mesecu, da kažem tako, ili po akciji, u zavisnosti od toga šta ih je interesovalo u tom momentu kad se akcija sprovodila. To nije tako mali broj, sudeći po drugim bolnicama i zdravstvenim ustanovama. U poslednje 2-3 meseca se znatno aktivirali domovi zdravlja, pre svega u Velikoj Plani i Palanci, tako da dobar deo ljudi koristi i usluge koje oni mogu tog dana da pružaju. Isto to se naravno radi i više u bolnici, ali eto, omogućeno je naravno nekome ko živi u nekom selu gde su veće ambulante da mogu da preglede obave i, da kažem, u svoje ambulanti, a ne da dolaze u bolnicu i da, eto, za kraće vreme sve to završi. Evo da se možda osvrnemo na možda onu lepšu stranu priče kada je u pitanju opšta bolnica Stefan Visoki, kada je porodilište, pominjali smo ga i sređivanje tih mokrih čvorova, ali sad da se doteknemo broja rođenih beba u ovoj godini. Ima li tendencija isto kao prošle godine, smanjenje, povećanje, da li smo tu u nekoj granici? Pa ja, pošto sam, da kažem, profesiji pedijatar, ja sam prvo sebe razočarao tu i jednostavno nećemo sigurno dostići granicu od prošle godine, da između 10 i 15% ćemo imati manje porođaja, samim tim i beba koje su rođene u našem porodilištu. I naravno tu postoji i u skupštini opštine našoj ovaj telo koji se bavi natalitetom i koji analizira šta je u pitanju. Vrlo jednostavno, kao što je i juče, ja se nadam da će da stanemo kod određene cifre i da ćemo narednih godina krenuti napred, ali za to je neophodno ipak da se stvore neki elementarni uslov, ono što je najbitnije za to, ne da mi imamo, ne znam, porodilište u Mermeru, nego jednostavno i ne znam kakvu ekipu ljudi, nego uslovi da mladi ljudi ostaju ovde. Ja se nadam da će ovo nama, što kaže, da će Bog da nam se i ovih 700 mesta koje nam se praktično ostvare, da se otvore radnih mesta sa tom novom fabrikom i još nekim projektima, dati mogućnost da mladi ljudi ostaju ovde. Mladi ljudi da ostaju ovde, a i oni koji imaju jedno ili dva dete da se odluče za još neko dete, što bi isto tako bilo vrlo bitno. Dok to mi ne stvorimo, vrlo teško ćemo mi rešiti ovako, evo kažem, radna mesta. Mi smo ovde u bolnici i ja lično učinili maksimum da koliko je to bilo moguće sa postojećem kapacitetu bolnice da primimo ljudi, da se izborimo u stvari za taj broj radnih mesta koje su možda nam i nisu sledovala sva, ali smo, eto, nekako uspeli da dobijemo odobrenje od ministarstva i samim tim da odmah legalno kroz konkurse ti ljudi mladi budu primljeni. Tako da to, opet napominjem, nije zanemarljiv broj. Doktore, kakvi su planovi za 2020. godinu? Verujem da ste već napravili okvirni plan za ono što će bolnica raditi, opet, kažem, u iščekivanju te kompletne rekonstrukcije. Da, to je najvažnija stvar. O tome ja lično sanjam više od 3 godine, 3,5 godine i nadam se da će to da se pretvori u javu. To nam je vrlo bitna stvar da bi mi jednostavno u bolnicu pokazali da će ova bolnica ostati ovde, da će ova bolnica da ima svoju perspektivu, da će mladi ljudi dolaziti ovde, da se zapošljavaju, da ćemo stvoriti i druge mogućnosti
koja bolnica možda treba da ima, koje nisu toliko značajne, ali da ćemo dobiti jednog dana i heliodrom, da sve ono što smo planirali i sa predstavnicima naše opštine, da ovu bolnicu stvarno jednog dana bude bolnica ne za narednu deceniju, nego maltene za naredni vek. To će, ja sam duboko uveren da se desi, treba malo strpljenja, jer ja o ovome pričam i još, da kažem, pojedinci iz skupštine, opštine, da će se desiti ovo, jeste da smo o ovome pričali 16. sada smo već na izmaku 19. ali će se to desiti. Tako da, s te strane, to bi bila najvažnija stvar za mene u ovom momentu, ali mislim da je ovo što smo napomenuli, da ja lično nisam zadovoljan koliko smo mi ove godine dobili investicija za novu opremu. Imamo obećanja da su neka, da će to se dešavati već od januara, jer su i neka sredstva samo Ministarstvo zdravlja uskraćena, tako da ovo što imaju trenutno, da je to samo za popravke postojećih aparata. Ali nama treba, prioritet postoji, mi smo to poslali i ja se nadam da već u januaru, kad budem imao neke kontakte i kad budem odlazio, da će taj bar neki kontingent od ultrazvuka, gastroskopa, da oformimo ono što je bitno, da oformimo našu službu patologije koju mi nismo imali do sada, za to nam se odlivaju sredstva, istina da je odlazi u Smederevo i bolnicu Smederevo, oni rade histopatološke preparate za nas, ali da ćemo imati mogućnosti da se radi i obdukcije i sve ono što i zakon nalaže generalno, ali i struka, jer mi sad imamo, napomenuo sam, odličnu ekipu mladih radiologa koji rade i biopsije, njima sad treba da bi zaokružili čitav proces, naravno i kolega sa hirurgije slično, kojima opet sve to treba da bi došli do neke konačne dijagnoze, treba nam patolog koji bi to mogao u jednom dahu, da kažem, ili u istom danu da odradi svoj deo posla i mi da definitivno dođemo do prave, jedina prava dijagnoza vam je patološka praktično, odnosno dijagnoza koju patolog potvrđuje o čemu se radi. Sve ostalo su sumnje, pretpostavke i slično. Da bi mi mogli da reagujemo dalje, da li samo lečenje u pitanju, da se to sprovodi kod nas ili se neko šalje već neku tercijarnu ustanovu. Mi se nalazimo u zdravstvenoj ustanovi i verujem da vi odavde šaljete poruke svima za sledeću godinu, najpre zdravlje, jesam li u pravu? Da, u pravu ste sigurno, da ja to želim svima da preporučim, odnosno da im neki način poželim da budu što zdraviji. Naravno, ona druga stvar je naš posao, pa sad da ne bude da mi nemamo posla. Naravno da ćemo imati posla, to uopšte nije sporno. Ja samo želim da apelujem da se pridržavaju saveta lekara. Mislim da je odlična stvar da evo i ovaj elektronski recept, da sad ne mora toliko ni da se čeka. Malo je problem, slažem se i sa tim, kod IZIS-a mi nemamo dovoljan broj specijalista da možemo da obavimo broj i kontrola i prvih pregleda kad želimo, ali postoje termini i samo treba da se prate redovno, to će biti sigurno sve završeno, jer mi evo do ovog momenta smo imali već, o tome će ocenu da da Zavod za javno zdravlje, ali već smo imali preko 10.000 hospitalizacija, preko 100, to su podaci od pre dva dana, 114.000 pregleda specijalističkih u bolnici, tu uopšte nije tako mali broj. Tako da, s te strane, mi smo tu spremni da pomognemo, zato se trudimo i kroz, znate sami, da funkcioniše već peta godina urgentna služba, znači približili smo te usluge neposredno našim pacijentima, to ćemo sigurno da razvijamo i dalje, od toga ne odustajemo po bilo koju cenu. Nije lako, verujte, ni nama organizovati sve to, jer i treba ispoštovati sve neke zakonske norme, ali se maksimalno trudimo, tako da ja molim i naše sugrađane i naše pacijente da ne razumiju i nas. Ima tu sigurno i nesporazuma, ima tu neki put i ljutnje, svega toga ima, ali mislim da samo zajednički mi to možemo da rešimo. Inače, ovako, na drugi način, to nije dobro.
nije dobro, jer ja, znate, i u ljutnji mnogi ljudi kažu, pa bolnica ovakva, bolnica onakva, ali bolnica je tu, kakva god da je. Ko će od nas da zamisli da sad mora da ode 50-40 km na neki pregled ili na neku intervenciju? To bolje da ne pomišljamo tako nešto. Sigurno, s naše strane se mi trudimo, maksimalno kažem da su i sad neke reforme poprilično velike u zdravstvu, od finansiranja pa nadalje, to nam nameće dodatne neke obaveze, ali ja se trudim da u stalnom kontaktu sa mojim kolegama i načelnicima službi, pre svega, da to što bezbolnije prođemo tu fazu, da bi mogli da idemo, što kažu, dalje i da dočekamo i ovu situaciju kad sa novim prostorijama, sa novim delom bolnice, da mi se prosto ne osetimo nikakve tu neke nedostatke ili da nismo spremni i sposobni da se prilagodimo svemu tome. Jedan detalj, samo malo sam odužio sa tim, znači oko novog dela, čim se taj prvi projektni zadatak završi, već ćemo moći da pravimo plan i oko nove opreme. Tako da će i to sigurno biti jedna imponzantna suma, da praktično sve ovo što imamo u ovom delu, će taj deo zgrade da se preseli i laboratorija i radiologija i sve te dijagnostičke službe, praktično moći da obnovimo sve ovo što imamo sada i naravno da dodamo još mnogo toga što ljudi koji su stručni za to i svojih grana misle da nam je potrebno. Doktore, hvala vam najljepše na ovom razgovoru i srećne na praznici. Hvala i vama i vašim gledalcima. Poštovani gledalci, sa nama je danas bio dr. Nikola Ristić, direktor opšte bolnice Stefan Visoki. Evo, ocenili smo 2019. najavili 2020.